Mnogo je lepo. Jeste, a? Baš je lepo. Zaslužili ste. Hvala, da. Pa ne, nema šta da kažem, ovo ne bi da komentarišem meč, je zaista teško. Bilo je suza, ali nekako kad se sve sabere i oduzme, mislim da smo napravili veliki rezultat na ovom turniru. Zaista smo kroz ceo turnir igrali super. Imali smo tešku grupu. I imali smo tešku grupu, ali smo uspele, što je sami znate da nakon toga smo sve četiri ekipe u polufinalu su bile iz naše grupe. Ostaje žal, ali kao što sam rekla, zaista sam presrećna, ovo veliki, veliki uspeh i za nas, i za Srbiju, i za našu odbojku. I svakako veliki korak u karijeri svakoj od nas. Hvala vam ljudi na podršci, svima koji su u Srbiji zaista nas pratili, dobijam veliki broj poruka. Na podršci, na svemu, ja te nadam se da ćemo nastaviti da obradujemo naše ljude i dalje. Biće prilike za revanš već u Tokiju. Da, Bože zdravlja, eto da. Dobro, valjda sutra kad ustaremo da ću biti svesna svega, ono, valjda će biti nekako kristalnije, jasnije. Mislim, i sad sam zadovoljna i zahvalna, hvala Bogu i na ovom rezultatu, prevelik je, ali eto, idemo dalje. Svaka čast. Ti ostaješ u Brazilu ili ideš tamo na Balkan pa se razvijem? Pa kako da propustim Balkan, da? Balkan, definitivno da proslavim, da se odmorim i... Kad se vraćaš na Paolo? Mislim da su mi dali 12 dana, ali ću pitati malo da produžim, da odmorim. Jer je zaista ovo dug turnir, imali smo dosta utakmica i treninga i prijelo mi. Sad ću vidjeti koliko će ljudi iz kluba izaći u susret. To je to. Mnogo je malo vremena da slavite Užice. Pa dobro, malo Beograd, malo Užice, malo Zlatibor. Da, ali sigurno sam da ću uživjeti. Hvala vam svima. Stativa. Milena Rašić. Moram ti čestitati. Znam da ti sad možda djelo onako drugačije, ali je velika stvar. Za par dana će vam biti jasno. Da, ne znam, trenutno su mi stvarno emocije te izmišljene, nekako sam i tužna, jer sam možda u nekim momentima mogla bolje. Mogli smo da napravimo manje grešaka i možda čak i da pobedimo u utakmici, a od druge strane sam srećna. Sam zaista ponosna na cijelu ekipu i na devojke, na cijelu stručni štab što smo stigle do ovde, što smo zaista uradile mnogo i još uvek zaista nemam taj osjećaj, ali verujem da će se promeniti čim budemo sletali u Beograd, jer čujem da je tamo trenutno ludnica, ali... svako žele bih da se zahvalim svima koji su nam pružali izuzetnu podršku tokom cijelog turnira, zaista im puno hvala, znači nam. I mogu se sigurno što kažem da smo se stvarno borili, da smo se borili svaki poen, da smo ostali sa svakom. Hvala. Terzić. Veliki uspeh sigurno. Ali me neko ponudio tako nešto pred početak olimpijskih igara. Ove ručke bi prihvatili, možda pomislili čak i da je šala. Ali kada se zadnja utakmica izgubi, onda uvek ostaje jedna doza nezadovoljstva, sigurno. Da smo igrali za bronzanu medalju danas i pobedili, verovatno bili sretniji nego što smo izgubili i dobili srebro. To je jednostavno u sportskom biću tako, da uvek želiš da pobeđuješ i da se ne osjećaš dobro kad izgubiš finalnu utakmicu. Ali treba biti realan, Kineske su zaslužile danas da dobiju. Videlo se da naša ekipa posle prvog seta je bila vrlo vidljivo, nije baš psihološki bila 100% spremna za jednu ovakvu utakmicu, što je bilo i za očekivati. Mi imamo tu dosta igrača koji, ne, u stvari niko nikad nije igrao finale olimpijskih igara, a dosta njih nije nikad igralo tako važnu utakmicu u finalu. Tako da je bilo logično da bude malo i straha i da budu malo tvrde u terenu, kao što je to bio slučaj od završetka prvog seta. Bez obzira na sve, zaista velike čestitke devojkama. Oni su uložili u ovo mnogo, mnogo truda i rada i znoja i čestitati na ne samo rezultatu, na ponašanju na terenu i van njega. Na tome kako su odradili na ceo pripremni period, taj pripremni period računam 4 godine, a ne samo ovo leto. Koliko su uložile sebe, koliko su želele da dođu do dobrog rezultata i na kraju u tome uspele, zaista sve čestitke. Koliko će biti još? Nadam se da hoće. Ovo je generacija koja je, ajde da kažemo, relativno mlada, ima tu par starijih igračica, ali imamo te nosioce igre koji
koji su devojke koje su vrlo mlade i koje sigurno još dugo mogu da igraju za reprezentaciju. Ono što je važno, važno je da budu tim. Važno je da bez obzira na to koji igra uvek se ponašaju ovako kao što se ponašali u Riju. I na terenu i van njega. Da budu prava ekipa i ako to bude bio slučaj, ja sam 100% siguran da je ovo verovatno samo još jedan novi početak osvajanja medalja, a bilo ih je do sada zaista mnogo. Selektore, šta ste promenili u odnosu na prethodne dve olimpijade na kojima? Promenilo se dosta toga. Prvo na olimpijskim igrama u Pekingu, to su bile naše prve igre. Tamo je bilo teže uloviti igračice nego bilo šta drugo. Znači, to je bilo nešto za njih sasvim novo. Oni su po ceo dan lutale po selu. Klasika, da se da pogledaju, da vide poznate sportiste, da obiđu selo, da jednostavno sve za njih je bilo novo i malo smo se izgubili u celom toku. London je sasvim druga priča. 2011. godine dana prije odbora mi smo bili evropski prvaci, iz te ekipe za London je išlo nekih 7 igrača ko se dobro sećam. Znači, zaista je bilo izlišno razmišljati o bilo kakvom dobrom rezultatu. Sad su se kockice sklopile, malo jedna doza iskustva i nije prvi put i ekipa je kvalitetna naravno i bile su posvećene maksimalno samo odbojci, tako da rezultat je nezastigao. Pohvale stižu sa svih strana, ja već selektore se vidim, da se čestitao i u Srbiji onako atmosfera dosta gleda na stepen, možda čak i ludo. Svi jedno čekaju da dođu. Da, nama gode naravno sve te pohvale, meni lično od mojih kolega koji su vrhunski treneri koji vode najbolje ekipe na svetu, naravno da godi, ali normalno je to kada znaju da jedna tako mala zemlja sa takvim mogućnostima kakve mi imamo uspeo da pobeđuje na ovakvim takmičenjima i evropskog prvaka i svetskog prvaka. Normalno je da im nije jasno baš najbolje o čemu se radi, da nas hvale puno, ali siguran sam da će raditi još više da bi nas pobedili sledeći put. Naravno i mi ćemo uložiti maksimalno napred da nastavimo da pobeđujemo najveće svetske sile i da ostanemo u vrhu svetske odbojke. Šta mislite da je presudilo igračke ove meče? Rekli ste to na iskustvo, šta je u samom meču? Isključivo psihologa. Isključivo. Videlo se posle prvog seta jednostavno da smo počeli da pravimo puno nerezonskih grešaka i lagane, izuzetno lagane situacije nismo uspevali ne da rešimo u svoj korist, nego nismo uspevali da organizujemo jedan normalan pravi napad posle tih nekih lakih situacija koje smo dobijali od kineskinja zbog našeg dobrog servisa ili već čega. I na tome se najviše vidi da ekipa nije bila psihički mirna, što se kaže, da nisu bila opuštene, da nisu igrale punom snagom, nego jednostavno stegnute i onda je zaista bilo teško. Vi ste igrali gotovo na svom terenu, na domaćem, koliko je to utakmica? Da, bilo je malo čudno, mi smo se otvoreno kažem nadali da ćemo imati veliki broj navijača večeras. Brazilci su bili svi listom uz nas na prošlim utakmicama i obećali su da će navijati za nas, međutim dvorana je bila puna Kineza, čudno je tako da ih i ovde ima. Videli ste kako se crveni od njihove zastava i imali su zaista ogromnu podršku sa tribina, sigurno još jedan plus za njih i još jedna olakšica u njihovi. Uvijek je dobro sve, tako da moramo da nađemo da se snažimo. Naravno, kao i snažimo. Imala je problem sa rukom, sa šakom i taj problem ima već prethodnih nekoliko utakmica. Danas je u jednoj situaciji to još dobilo udarac, tako da je sa bolovima tim završila utakmicu, videlo se da je smeta, videlo se ona je na takvoj poziciji da svaka lopta ide njoj i da joj ta ruka definitivno mnogo treba, ali izdržala je do kraja. Sve ste skadali za vašu medalju, kako reći? Gde je ova medalja? Gde će ona da stoji u vašoj glavi? A dobro, nažalost ja nisam dobio, pošto samo igračice dobijaju medalju na olimpijskim igrama. Nisu nam čak dali da budemo ni na terenu, morali smo da budemo na tribinama, jer na terenu videli ste moraju da budu zvaničnici, novinari i svi drugi, to je mnogo važnije. Ali sigurno da ova medalja ima posebno mesto, olimpijska je, naravno,
ali ne mogu da kažem da mi je najdraža. Mislim da su i medalje iz Japana 2006. i iz Beograda 2011. podjednako dragi kao i ovo, ali definitivno ova ima isto svoje posebne mesto. Ne daju ni nama na terenu. Sa kineskim igračima. Da. Ne mislim. Dobro su čovjeke. Dobro sam čovjek. Čovjek što bi rekao. Pa ima, poznajem te, igrala sam sa par američkih igračica, a od sljedeće godine u Kinu, pa moram malo da vidim kako one razmišljaju, da radim na našim odnosima. Šalim se, super, šta, ne znam. Jesi zadovoljna sa sebe na medalji? Jesam, ja sam prezadovoljna. Definitivno da su onako emocije pomešane trenutno, da postoji određena doza žala što nismo mogli da, mislim mogli, što je Kina igrala izvanredno i osvojila zlatnu medalju, zasluženo. Opet, srebrna medalja mislim da nije mala stvar doneti u Srbiju. Nadam se da i ostali isto tako gledaju na ovaj naš uspeh. Jer to sam rekao i na početku, da nas je neko pitao da li biste željeli srebrnu medalju na početku olimpijskih medalja, definitivno odgovor bi bio da. Tako da ja sam ponosna i na moj tim, na sebe, na sve ono što smo prošle. Zaista smo grizli do posljednjeg atoma snage, taj četvrtfinalni meč za Ruskinje, posle toga ima Amerikanke. Kineskinje ovog puta je jače nego mi, zasluženo prve, a mi idemo dalje. A gdje vidiš reprezentaciju naredne godine, do Tokija? Kako? Jesmo sada se podigli na viši nivo, jel ova reprezentacija može da ostane na tom nivou i da može ide može dalje? Može, definitivno da može i ne znam kako ostali i narod gleda na ovo, da li kao neki poraz ili pobjeda, ali ne bih htjela da poslije ove utakmice bilo ko od nas onako pada, da kažemo, na tom samopouzdanju, jer zaista nema razloga za to. Mislim da smo odradili izuzetan posao, disali smo jedne za druge, davali svoj maksimum. Eto, sljedeće godine, to 2017. Evropsko prvenstvo. Zaista, mi smo onako na svim takmičenjima velikim osvojili medalju. To je bilo svjetsko prvenstvo, svjetski kup, evropsko prvenstvo, definitivno nećemo stati ovdje. Imamo taj neki balans igračica sa velikim iskustvom. Ove naše male bombarderke Tijane Malešević, koja tek treba da pokaže svoj kvalitet, a mi ćemo definitivno da se držimo jedna u drugu, jer izgleda da je to jedan od velikih recepata, uz naravno kvalitet koji posjedujemo. Postoje li neko poseban ko bi posvećaš medalju ili uspjeh? Definitivno roditeljima i sestri, oni su tu najveća podrška za mene. Svi oni koji me prate u familiji, moram da kažem, moje brčko rodno su bili uz mene sve vrijeme i jedno veliko hvala. Koliko su ljudi vjerovali u vas, jer nisu, ali vi jeste, ti pogotovo ovaj, tako da su torbi imala nešto za ovakvu priliku. Ja, bre, gledaj ti njega. Biti dovoljno. Znaš šta misliš? Reci. Na ovu tvoju, čudesnu. Tu je. Jeste poraz, ja opet ponavljam, ja mislim da mi treba da slavimo ovaj dan, ovaj trenutak. Kompletan dan, zaista, i košarkašice, i vaterpolisti, sutra košarkaši, idemo njih da bodrimo, da dođemo na balkon svi zajedno, ne znam da li će biti mjesta, ali ljudi, Višnjevača je tu, ako si mislila na to, a znači javno da kažem, čekala je, nismo je dirali, i zlato li srebro, mi ćemo da proslavimo večeras, za nas je uspjeh, ne znam kako nacija gleda na to. Da, moram da kažem da pratili su nas, nismo svjesne, poslije te polufinalne utakmice sa Amerikom, da je bila ludnica u Srbiji, u svim dijelovima Srbije, tako da jedno veliko hvala. Mislim da vas nismo razočarali i pratite nas i dalje, što vam kažem, mi ćemo pokušati da igramo i bolje. Kada ideš u Kinu i šta to znači za tebe lično, kao prelazak u Kinu? U Kinu nekad septembar, tamo polovina ili kraj. Šta to znači za tvoju karijeru? Pa znači da sam bila na svim kontinentima skoro. Tako da... Bila si ovdje? Bila sam i ovdje, da. U Aziji i Kina, Japan i Koreja. Pa definitivno, vidite, da imaju dobru odbojku, pa da ću tamo da uživam. Definitivno, možda da napredujem još više. Ali i drago mi je, sretan sam zbog toga. Definitivno da poznam i njihovu kulturu. I definitivno ono što mene onako... Svega toga najviše raduje ta neka poznanstva nova koja upoznajem u svakoj državi.
Mnogo ti hvala.